Omanji bazen blata po sred ulice. Podzemni kontejner kome od automobila ne može ni da se priđe. Bista Ivana Kosančića umjesto na fasadi kuće već skoro 4 godine u podrumu. Šta je pošlo naopako u najstarijem parčetu Beograda? Ako se ova kaldrma uništi, onda mislim da li pretpostavljam da pojedinci misle neka propadne pa ćemo izasfaltirati. Ali to, pošto je ona pod zaštitom, mi to nećemo dozvoliti. Postavljena na lesnoj podlozi pa još pritisnuta tonama automobila, kaldrma stara koliko i urbani Beograd bukvalno tone. Davno su stanari Kosančićevog venca, kažu, tražili da se parkiranje tu zabrani. Sumnjaju da se stanje u najugroženijem delu ulice pogoršalo zbog postavljanja podzemnih kontejnera. Nešto je, smatraju, dodatno poremetilo već nestabilno tlo. Čest je slučaj da se usled neke podzemne vode nađe u jami voda. Mi smo tu vodu izvukli, ali ta voda nije nastala kao posledica nekog oštećenja cevi, pošto u toj zoni radova uopšte cevi nije ni bila. Tamo gde cevi ima, u dobrom su stanju, kažu u vodovodu. Kanalizaciona mreža ne zahteva nikakve intervencije. Vodovodna, delimične. U toku je izrada projekta za njenu rekonstrukciju. Planirana je zamena nekih 400 metara vodovodne mreže. Naravno, rekonstrukcija će početi u saradnji sa Direkcijom za puteve, odnosno kada se bude radila rekonstrukcija same ulice, radit će se rekonstrukcija vodovodne mreže. Ono što se dešava sa kaldrmom Kosančićevog venca simbolizuje sve druge ovdašnje probleme. U srcu grada sa neprocenjivom istorijom, u podrumu kuće sa očaravajućim pogledom. Već skoro 4 godine skrivena je uspomena na onoga po kome je taj deo grada i dobio ime. Sklonjena tu posle napada vandala, bista Ivana Kosančića nazad na svoje postolje izgleda da neće skoro. Kako saznajemo u Gradskom zavodu za zaštitu spomenika kulture, jedino što će uskoro biti delimično obnovljeno je lokalitet Narodne biblioteke, gde će do polovine 2013. godine biti postavljeno privremeno obeležje mesta na kom je nekad bila.